Ja mislim da smo večeras ostvarili jedan san koji su mnoge generacije Piroćanaca sanjale. Zapravo, želim da poručujem svima vama da treba i dalje da sanjamo velike snove, čak i ako se oni ne ostvaruju. Danas se vidimo na koncertu jednog od najvećih bendova koje Srbija imala i dalje ima. 11. augusta se vidimo na besplatnom koncertu benda Butch Cassidy, 30. se vidimo na Goblinima, 13. se vidimo na Goblinima, onda se vidimo na sajmu Čilima, a onda se vidimo u novo izgrađenom sajamskom prostoru, posle toga se vidimo u domu vojske, renoviranom, i tako jedan za drugim objekat koji zaslužuje da mu se udahne novi urbani duh Pirota. Kažu da smo živjeli u kriznim vremenima, kažu da i dalje živimo u kriznim vremenima. I kažu da će krizna vremena tek biti. To nikako ne oslobađa odgovornosti sve nas da ovaj grad napreduje. Ovaj bend je pre 23 godina rekao jednu mnogo važnu stvar. Ako stanemo, gubimo sve. Dakle, čuvajte jedni drugi večeras, uživajte u muzici i vodite se. Hvala puno. Braći i sestre, dobro večer, živjeli u vašu čast, sa ljubav, radost, rock'n'roll, budite svoji i napokon smo se okupili. Teramo kišu, uživajte!